25. september 2012. godine, Jasenovac memorial, serija intervjua sa ličnostima koja su u detinjstvu prošla kroz logore nezavisne države Hrvatske. Dobar dan, hoćete li da nam se predstavite? Dobar dan, ja sam Jovanović Miroljub iz sela Čenkova, rođen 1932. godine. Da li znate porodicu u kojoj ste odrasli i podatke o njoj? Koliko članova? Moja porodica je isto u logor otišla. To je deda i oca, moj otac Jovanović Svetozar, zvani Miško, stric Dino Jovanović, Nikola Jovanović, braća Sreto Jovanović, Vlado Jovanović i Dragan Jovanović. Mi smo oterani u 42. godine, negdje ja mislim da je bio sedmi mjesec. Ujutro smo čula se pucnjava u selu i onda su nas sve izveli iz kuće i mi smo na dvorište pokupili se u krug jedan, tu smo sedili i oni su, ustašite koji su došli, rekli su nam u roku pola sata da se spakujemo, kola, imali seljačka kola, jel da? Da se spakujemo i da krećemo. Mi u stvari nismo znali kuda krećemo. I kada smo krenuli, onda smo išli kroz šumu, pa onda smo išli na cestu dole, pa što nije bilo ovdje, bilo je prteni put ili kako kažu. Onda smo za Slobodnu, pa Levanjsku varoš, pa Majar, pa onda smo išli gore Kondrić i došli smo do Đakova. U Đakovo smo došli na vašarište, to je već bilo poslije podne negde, i tu su nas čekali vagoni. To su oni vagoni za stoku, mislim stočni, kako im zovu. I onda su nas ubacili u te vagone. Ono je sve ostalo, i kola, i konji, i ono sve. I što smo poneli nešto, bili za hrane, to je sve ostalo. Međutim, kad smo ušli u vagone, tu su samo vrata zatvorili i krenuli. Mi smo mi znali kud idemo, niti je tu bilo, niti smo imali vode, niti smo imali šta da jedemo, ništa. Ništa. Onda smo došli do Stare Gradiške, onda su nas odvojili majke i decu, a ovi stariji, braća moja i otac i stričevi i deda, oni su otišli u Jasenovac i u Jasenovcu su ostali i nikad se više nisu ni vratili. Mi smo čak i preko Crvenog krsta tražili za braću. Mislili smo, pošto su oni bili mladi, da će se preko Crvenog krsta da će se možda doznati. Međutim, nikad se nije doznalo i za njih nikada nismo više čuli. A ja sam ostao sa mamom i ovaj manji brat, on je imao 2 godine. On je 40. godište. I bili smo sa mamom jedno vrijeme i onda su nas rastavili od nje i prebacili nas u Gradiškoj u drugi logor za djecu. Međutim, pošto je već i dok smo bili još ovdje sa mamom, mi smo spavali tamo, to su bile neke stare gradine, neke zidine. I već je bilo hladno, a kad smo prebačeni u ovaj drugi logor, tu je bilo još gore. Tu nismo imali ništa, samo dole zemlja. Ono je već počelo zimsko vreme. I onda, nakon nekog vremena, ja ne znam tačno koliko je to bilo dugo, onda smo prebačeni u Zagreb. U Zagreb, kad smo došli, prvo smo išli na kupanje. Jer smo imali vaši, da kažemo, nekako se kaže, jel da? Onda su ona naša odela i to sve, išli su tamo da je... Na vremu. Da, i tako.
I poslije toga smo dobili neko, ja ne znam, oni kažu, ja ne znam šta to znači, prešovano mlijeko. I deca koja su bila mlađa od 2 godine, oni su poumirali svi. Svi, ne znam baš svi, ali većina. Mi koji smo stariji bili, mi smo nekako preživili. E, otale smo onda prebačeni, mislim, kad smo se tu okupali i malo se, što kaže, sredili, onda smo otišli u taj drugi, u stvari, taj gluhonjemi, oni su govorili, to je gluhonjemi zavod. I tu smo bili. I da vam kažem, tu je bilo jako, jako teško. Hrane, što kaže, nismo imali, tako rekući, ništa. A bili su deca i mali i veliki i svakako. Isto nismo imali nikve uslove, spavali smo po nekim barakama, po patosu, zavisi gdje je. E onda, kad je moj stric, taj koji je bio u domobranima... Njega nismo još spomenuli u ovom delu priče. Da. Znači, vi ste u gluhonijemnom zavodu, da. Vaša cela porodica je u logorima, vi ne znate gdje. Da. Ali postoji stric koji nije u logoru. Ne, on je bio u domobranima, on kad je čuvao... Na osluženju redovnog vojnog... Da, on je bio... Redovne vojske, da, redovne, da, on je bio u Slavonskom Brodu i kad je čuvao za nas da smo mi u logor, onda je on prvo je hteo da izvadi oca i mater i sestru, međutim oni su već bili u Jasenovcu i od nje nije mogao spasiti. Onda je u Zagrebu, kažem, čuo za nas i onda je spasio nas iz logora. Koga sve? Vas? Vašeg? Pa i moju, imam ja još tu brata od strica, Dušana, isto brata od strica Milenka i dve sestre, Milicu i Jelenu. I mi smo decu, što kaže, nas je spasio. Onda smo se mi vratili smo se nazad, međutim, mi smo onda bili raspoređeni ko je imao svoju rodbinu, koga, i tu smo živjeli moja mama i njihove matere, dok se nisu vratili iz logora. I vi ste živjeli kod neke tetke? Kod tetke, da, u Slobodnoj vlasti, tako se zove, da. Da li uopšte možete da opišete, recimo, decu koju ste gledali, koja su, vi ste imali 10 godina, a kako su izgledali oni mali od 2-3 godine? Da vam kažem, to je bilo jeziva slika. Ja sam bio mali, ali ima koji su bili manji od mene. Ja sam bio toliko mršav, bili su mi samo noge, što kaže, da idemo kao... živjeli smo bedno, jako, a naročito ona mala djeca. I da vam kažem još nešto, mi smo svi dobili onu difteriju ili kako se zove, ne znam, dezenteriju, da. Tako da smo bili jako, a inače lekove ili neko ovako pomoć nismo dobivali ni od koga. I još nešto da vam kažem, što je jako strašno bilo, gledao sam svojim očima, pošto tu gdje smo mi bili, tu su bile zgrade. I oko tih zgrada su ljudi imali bašte. Pa se vidle ove jabuke i ne znam nija, ove šljive ili nešto. I onda deca ko deca, jadni i gladni, i gledao sam svojim očima kad je dete se popelo gore da kao dovati tu jabuku i osao na onoj ogradi. Zapelo mu je ono jadno njegovo odelo i on počeo da se dera, a ovaj gazda koji je tu uzeo ga samo i s ove strane, pošto bio s ove strane iz našeg dvorišta, jel da, pustio ga dole. Da palje. Strašno. I mnogi drugi, mislim, detalja, ali teško je jako bilo. Jako teško. Kako ste vi podnosili glad, bolest?
Pa teško, kažem vam, jako teško. Mi smo bili svi jaki, jako mršavi i kako da kažem, bez roditelja nismo ni znali ni kome da, nikome ni nas je niko gleda, nego su bili ovi mali, kako da vam kažem, ne znam ni ja, ta njihova mladež, ustaška. Da, pa su maltretirali. Uzdanica. Molim? Ustaška uzdanica. E da, ne znam. I onda i onda su decu tu malo, dobro, i oni su bili deca, ali su bili stari, možda 15 ili 16 godina. I onda kad naiđe tako neko malo dete, on ga udari rukom, razumete, ili nešto. I znate šta su još radili? To da vam kažem, ja ne znam da li vam je to neko pričao. Oni su kopali ovako, ja sam se mislio, kopali su ovako kao neke, kao za grobove, neke rake onako. I onda su, znate šta su radili, metali su gore izbušene daske, mislim, nisu izbušene, nego ima kako daske slagati. I onda su tu decu malu neku sa vodom, vrućom vodom, polivali od gore. Razumete, po tim daskama, deca unuča. I ja sam imao jednoga, ali taj je umro, njemu je, kako je voda bila vruća, pa mu je po glavi išla, to mu je sve one dlačice popadali. Znači, stave decu u tu jamu, yes. Odnosno šuplje daske, prosječan daske, i polivaju prelomno. Da, da. I tako da. Se zabavljali? Da, pa iživljavali se, to je iživljavanje. To je strašno bilo. Tako da vam kažem, jako mi je strašno i kad pomislim, i da vam kažem, taj moj brat koji je ostao živ, ali čim smo se vratili kući, pošto mama nije se još ni vratila, on je umro. Umro je tu kod te moje tetke Savke u Slobodnoj Vlasti. Možda već imao tifus, možda. Pa imao, ko zna šta imao, i ne uhranjeni, jadan i bedan, i tako da, eto. A mi za ovu braću i za njih nikada više nismo saznali. Jeste ste rekli da ste se nadali da će iz Jasenovca, makar ta najmlađa braća? Da. Koliko su oni otprilike imali godina? Pa ovaj najstariji Sreto, on je bio 26. godište. Znači, on je 41. imao 15, tada 16. Onda Vlado, on je bio 28. i ja sam bio 32. a Dragan je bio 40. godište. Znači, imao je dve godine kada smo otišli. Znači, i mlađi brat koji je završio Jasenovac, on je bio mlađi od 14 godina. Ovaj najmlađi Dragan, on je bio 40. godište. Ne, nego Vlada, Sreta je bio 26, Vlada 28, ja 32, a ovaj najmlađi... On ima manje od 14 godina. Da. I po svemu logice ne bi ni trebalo da se našao među odraslim. Pa ne bi se, ali kažem, kad su se oni rastajali, moja mama, i kad su odvajali, mislim, roditelje, onda pošto je otac mislio, ajde, pošto imao nas četvoricu, neka ova dva idu starija s njim, a nas dva da idemo sa materom, i tako je se završilo. I nikakav podatak niste mogli dobiti posle rata obra? Ne. Ne, išli smo mi u Zagreb, u Crveni krst, razumete, i bilo je to navodno nekoliko puta moja mama išla, i međutim nije se nikada ni doznalo, ni dočulo. Navodno, bilo je neki kao da su i vidjeli, ne znam, oni su bili tamo posle u Gradini, tamo kod Jasenovca, na radu i nemam pojma, ali uglavnom nikada više nismo, tako da se... Što kaže, nismo ni više ni čuli, niti je mati više išlo da ih traži. Izvinjam se, rođak koji vas je oslobodio, kako je on to radio, da li vam je pričao kako su to bile, sigurno nije bilo jednostavno? Pa da vam kažem, on je, sam vam rekao, on je kad je nas izvadio, on se više nije ni vraćao u Slavonski Brod, nego je on odmah, kako ja ne znam, samo znam da je otišao u partizane. On je otišao u partizane odmah i na nesreću njegovu nije dugo ni bio je ranjen.
bio jako ranjen, tu verovatno pluća, jer mu su sve bili rasikli i on je otišao u Italiju, gdje su išli ovi naši, u Bari, onda je otišao tamo i izlečio se, mislim preživio je i poslije je u Zagrebu, kad se rat završio, stanovao je u Savskoj cesti broj 40 kod Josipa Kraša. Tu je imao stan. Dolazio sam ja kod njega u Zagreb. Ali blizu iz zloglasnog zatvora na Savskoj. Molim? I blizu zloglasnog zatvora na Savskoj. Da, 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 da. Koliko sam razumela, jedini preživjeli iz vaše uže familije. Da. Porodice. Da. Ste vi i majka. Da, da. Koliko dugo ste vas dvoje ostali razdvojeni? Pa ja da vam kažem, ona je ostala u Gradiškoj, pa kažem, ona je bila transport, to je bilo 42. ja mislim 43. da smo se mi vratili. Mi smo se vratili pre nego se mama vratila. Ona, sad koliko je to, mislim, vremenski razlika bilo, koje mjesec su mi došli i u kojem je ona se vratila, mislim, i kad je od stric izbavio, ne bi vam znao reći tačno. A on, to je interesantno, kako je spasao vašu mamu od odlaska? Ona je iz Gradiške odrela u Sisak, da bi odande se spremila pasoš i sve što treba da za odlazak u Nemačku. Ne, kakvi pasoš, ja ne znam da su oni imali pasoš, onda nemam pojem. Oni su, da vam, moguće, oni su pošli za Njemačku i u Sisku je voz stao. Mislim, taj moj stric, da li je on taj voz stao radi njega, jer on je išao, da vam kažem, on je imao jednog advokata u Zagrebu. To sam ja čuo kao dete, ja ne znam. Da je taj advokat njemu dao pun džak kuna neki, novaca neki, razumete? Da bi on uspeo, ne znam nija tamo, da li nekome, da li je on nekome davo ili nemam pojma, i da je on uspeo da tu moju mamu i njegovu drugu rođenu sestru, Milja, ona je živjela u Nišu, a ova Nevena stara ima tu u knjigi, ona i otac i mat, oni su umrli. Evo onda poslije, kad je mama se vratila iz Njemačke, iz Siska, onda je došla kući, ništa nismo imali, ama baš ništa. Imali smo samo kuće, jer nisu bili kuću zapalili. E onda sam ja i ona živjeli tu, međutim ja nisam bio završio ni osnovnu školu. A da bude još veće zlo, ja sam se razboleo. I onda sam ja otišao u dečji dom u Đakovo. Sva deca, mislim, logoraši koji su bili jadni, bedni, nisam imali od čega da živim. Međutim i tu u Đakovu gdje sam bio, tu sam se razboleo. Imao sam trahom. Znate šta je trahom? Da, to je bolest oka. Jeste, oči. Ja, jeste. I onda sam ja otale otišao za Osijek. U sanatorijum. Neki to je u Osijeku. Znam da je Željeznička ulica, ali ne znam sad ni broj, ni važno. I onda sam ja otišao tamo. To je bilo negde 45. godine. I tu sam ja upisao se u školu, osnovni, jer nisam, ja sam završio samo ovdje dva razreda u Paučju. I onda sam ja se tu lečio i završio sam među vremenu, dok sam bio tu, završim osnovnu školu i izlečim se. I sad, pošto nisam više bio za tu sanatoriju, oni mene odale prebace u Slavonsku Požegu. U Slavonskoj Požegi je isto bio dom za nezbrinutu decu. Ratnu siročad. Međutim, da bude veće zlo, kad sam ja otišao tamo, bila je jedna upravnica toga doma, koja za vrijeme rata bila u Čenkovu kod nas, partizanka. Razumijem? I onda kad sam ja došao tamo,
Deca su imala tifus. Zarađili se, ne znam kako, šta. I ona kaže meni da treba moja mama da dođe i da me vodi otale, da ne bi što kaže umro. I onda sam se ja opet vratio kod mame na selo. I tu sam bio na selu do 47. godine. 47. godine moja mama kaže, ja sine, trebao bi da ideš negde ili u školu ili neki zanat ili bilo šta će, nemamo, i dobili smo, to sam zaboravio da vam kažem, dobili smo od države jednu kravu. Da preživimo. Mleko da imamo i onda nosili smo one kuruze, tamo kod nas nije bilo mlina, nego ona vodenica. Pa onda kad hoćemo da jedemo palente, mislim, mi kažemo u Slavoniji žganci. Oni žganjaca, onda ide moja mama pa na glavi nosi u mlini koliko može, šta ja znam. Pa kad samelje, pa kad pojedemo, onda ona opet. Tako je to bilo i onda sam ja iz Čenkova odem u Đakovo. U Đakovo, sad sam već bio malo stariji i tako. Da vidim ili da u neku školu ili neki zanat da se ovaj. Onda je jedan moj isto iz Čenkova, koji je isto bio u logor od ove Vidosave, njen brat od tetke Bijelić Miloš, on je bio na zanatu u Đakovu i bila je krojačka zadruga. Ali ja nisam hteo da budem krojač. Ja sam hteo da budem automehaničar ili električar ili ovo. Međutim, kad sam ja otišao, to išlo preko sindikata, kad sam otišao tamo da tražim, mislim da idem na zanat, i ovaj meni tamo službenik koji je bio, kaže, ne može, kaže, to je sve popunjeno, kaže, možeš da jedino da ideš u krojačku zadruga. Bila je krojačka zadruga, Polet se zvala. I pošto je taj moj Miloš, mi smo bili, znali smo se, ili sela smo bili zajedno, i on kaže, pa dođi, kaže, pa ćemo. Ali on je već bio, ne znam, pre došao od mene, on je već bio, ne znam da li je bilo pola godine ili nekoliko. I tako sam ja od 47. godine učio zanat do 50. godine. 50. godine položim. Išao sam u školu učenika u privredi, normalno, to je bilo onda, mi smo zvali Šegrtska škola, nije bilo, ali u stvari pravi naziv je škola za učenike u privredi. I kad sam završio postao sam kalfa, kvalifikovani, i ostanem da radim u toj zadruzi sve do 52. godine. 52. godine, negde u 9. mesecu, sam otišao u armiju. Otišao sam u Ćupriju. To je bila artiljerijska oficirska škola. I ta, 23 meseca. 54. u 9. mesecu sam ja izašao. I kad je ono bilo, vi ste mladi, vi ne znate, u Trstu kad je bila ona gužva i to sve, ja sam taman bio, onda kad se to desilo, ja sam bio u Đakovu. Ali nisam znao šta se dešava. U stvari, kad sam došao, ja sam išao na osustvo, kad sam došao do Beograda, ja vidim polupani izlozi, tramvaji polupani. Nisam znao o čemu se radi. A ono, hoćemo Trst je naš, i ono, pa od demonstranti ovi izlupali, kad sam došao kući, i onda sam bio 15 dana, ne znam, nije, i vratio sam se natrag. I tako sam završio armiju, to je, kažem, bilo 54. godine, i vratim se ponovno u Đakovo. Jer sam mislio, sad ću opet da nastavim tamo u zadrugi, pošto sam tu izučio zanat, jel da i da nešto radim, jel nemam kod mame tamo da idem, nemamo ništa, što kaže. Međutim, na moje zlo,
Zadruge nema. Zadruga propala. I imao sam jednoga, on je iz Beograda bio, ali je došao u Đaku, on je bio iz Majara. Ako ste čuli za Majar, selo. Jeste, jeste. Tepavac Slavko, on je učio zanat u Beogradu i otvori radnju privatnu u Đakovu. I kad sam se ja vratio, i ja odem kod njega i kažem njemu, ali mi smo se znali još dok nisam ja otišao u vojsku, jer dok sam bio u zadrugetu, kažem ja njemu, Slavko, da li bi mogao ja jedno vreme dok se nekako ne snađem, da radim, da živim od nečega, jel? I tako me on primio, ali da bude zlo, nisam ja imao novaca, jel? Kad hoćeš da platiš stan kod gazdarice, ona traži novaca vamo tamo, e, onda sam ja imao jednu tetku tamo i onda sam ja stanovao kod nje jedno vreme, dok se malo nisam potkožio, što gaš, dok nisam malo zaradio neki dinar. I onda sam do 55. godine, znači skoro godinu dana, ne znam da li nije, možda ni godinu dana, puni godinu dana, nisam radio kod toga Slavka i moja mama kaže, sine, znaš šta, ja ne mogu više ovako da živim sama, daj ti da mi negde idemo dalje. Da ona ne ostane tamo, ona na selu tamo, a ja ovdje, što kaže, niti ona može da živi, niti ja, što kaže. I onda sam ja s pukim slučajem došao u Rumu, pošto ona imala tu sestru od ujaka, i sad ja sam došao da vidim kako bi ja mogao da se nekako prebacim ovdje. I kad sam došao ovdje, a moja mama je jadna i ona je tamo dok je bila, tu kravu je imala, pa je onda nabavila nekoliko svinja i šta ja znam vamo tamo. I malo se nekako snašla za novce i mi kupimo tu neku kuću, jadnu, malu, razumete? Da možemo da živimo. I mi smo došli 55. godine na malu gospojinu. Dođemo ovdje u Rumi, ništa. Samo, što kaže, čista. Nismo imali ni sto, ni stolice, ni kreveta, ni ništa. I onda smo tu kod te njene sestre od ujaka, tu smo kod nje živili. Dok se nismo, što kaže, malo otrili, onda poslije smo kupili krevet, pa onda, mislim, kad smo kuću kupili, preselili se, pa kupili krevet, tanjir neki, i tako smo počeli. Tako smo počeli i nisam ja do 57. godine ja nisam, i ovdje kad sam došao u Rumi, ja sam išao da radim ovako, kad ima kod nekoga nešto. Bila je tu konfekcija neka, ali nisu bili primali. Međutim, imao sam jednoga, on je bio iz Bačke Palanke, on je bio oficir, bio je udbaš, i ja sam njemu ispričao kako sam ja bio u logoru i kako tu živim. I kaže, pa dobro, kaže, jel ne možeš da nađeš posao? I ja sam mu rekao da ne mogu. Kaže, ja ću vidjeti, imam ja, kaže, tu ovaj direktor koji je u konfekciji tu, u stvari Srem Ruma se to zvalo. I kaže, pa ćemo gledati da te nekako ubacimo. I tako je bilo. I zaposlim se 57. godine, negde u 9. mjesecu. I tu sam počeo, onda je već bilo, što kaže, malo lakše i malo pomalo, ali trebao sam se ženiti. Ali nemaš ništa, sirotinja, beda, razumeš, znate kako, ko će? Sve rastodno. Sve, mislim, rasturirao nas je sve. I onda, negde 63. godine, ja upoznam moju suprugu, tu ona je imala rodbinu, a inače ona je i Šida rođom. I upoznao se malo pomalo, ali ona je živjela u Đakovu, ona nije živjela ovdje. Mi smo se upoznali, nismo se po godinu dana, što kaže, tako s vremena na vreme. I negde 63. godine,
se oženim. 64. godine dobijem sina, 66. dobijem ćerku i tako da smo onda, ona je, inače moja žena je trgovac, ona se zaposlila tu u Vencu, bivšoj firmi Rume, i tako smo počeli i dogurali smo ove dole, dokle smo dogurali. Decu smo, što kaže, izveli malo da ne nam, do duše ovaj unuk, pa i unuka jer studiraju, ali uglavnom smo, što kaže, svoji su ljudi, malo te ne, jel? A koliko dece ima? Pa imam sina i čerku, kažem, sin mi je 64. godište, čerka 66. a unuka je 87. godište. Vi ste posle rata saznali iz zvanične stručne literature kako je prošlo Čenkovo u ratu. I da. Ste mi malo pre ovaj spisak iz knjige Antona Miletića. Da, imam još jednu knjigu, ali tamo je u Beogradu, tamo ima, još opisuje, ne znam, možda vi niste čitali, ali ima tamo neki detalja ovaj, o tamo ušte, molim se. Da li biste sada ovdje ukratko rekli šta se desilo sa Čenkovom? Da vam kažem, poslije rata, nakon nekoliko godina, Čenkovo se je bilo, kako da kažem, oporavilo. I bilo je tamo dosta ovako, neki su bili u Njemačkoj pa su se iz Njemačke vratili, neki su po nekoliko godina, neki su i ostali koji se nisu vratili. Znao je da nema od roditelja, mislim, ni oca, ni mater, ni brata, niko se nije vratio i nisu ni došli, oni su ostali. A ovi koji god imao nekoga da se vratio, vratio se. I selo se obnovilo, obnovilo se, jer nama kuće nisu bile izgorele. Jer oni, mi smo bili, samo su bile opljačkane i prazne. I ljudi su se vraćali. Međutim, šta se dešava? Malo pomalo, i to je počelo, ja sam mislio, to će sada krenuti. To će krenuti. Međutim, ono što kaže i ovi stariji koji su se vratili, i znate kako, kad izgubio si sina i ćerku, ti si se vratio, nema ni nekako čovjek ni volje ni ništa. I to se odjedan put počelo rasipati. Bilo je tu i kuća i bilo je, tamo smo pravili ovaj, igranke, bilo je, čak smo obnovili školu. Škola nam je bila srušena, jer bio je Ante Pavelić tamo kod nas, pa su partizani kad su došli prvi put sa ne znam nija šim se tamo vadili oči Paveliću, šta ja znam, ono. I onda, neko je pisti, neko. Da, bila slika neka, razumete. I onda su zapalili školu, ali su poslije rata mi napravili novu školu. Ali šta to vredi? To se sve rastulo i ja sam bio, napravili smo u selu, nije bila tamo, mi nismo imali crkvu, nego smo imali drveni zvonik onako, znate. I tu smo, to je brdo onako malo, i tu je napravili... Nema jezera, to je na brdu gore, nemamo jezera, ne. I tu su napravili spomenik. I svi ovi koji su, ne znam, u knjigu, da li su svi, ne znam, ali uglavnom ispisani su na tom. Međutim, kažem, to se sve iselo, otišli iz sela svi i nema nikoga. I čuo sam, pošto ja sam bio zadnji puta tamo 90. godine, da i taj spomenik da je srušen, da nema više ništa. I to je, što kaže, gotovo. Ima nas sad, što kaže, po Beogradu, ovi mlađi, ima i u Zagrebu, imam ja tamo prijatelje neke koji su bili, kad su se vratili iz logora, deca su bili, jel, pa neko nekim putem je išao, on je otišao u neki Simić, on je otišao u Zagreb i tamo se oženio i neki moj kolega Drago i on je otišao u Zagreb i on se tamo oženio. Tako da je, ali uglavnom sad nema nikoga. Nikoga. Tog 11. augusta 1942. kad je odvedeno skoro celo selo, odnosno sve koji su pronašli, da li se zna broj onih koji se iz te kolone nisu vratili, koji su ostali u Jasenovcu, Radišku, da li postoji taj spisak?
Pa ne znam, ja ne znam, Branko, ne znam, pa jedina, evo, ima tu sad ovi koji su, ima nas 127, ima tu koji su, ima spisak, koji su, mislim, izginuli, mislim, koji se nisu vratili, a koliko je sad još negde ima živi, to teško je jako.